Slay. Ljudi, nemojte da se nabijete u auto. Povucite se nazad. Da, nabijajte se. Dobro Dobro večer. večer. Ćao, čao. Voda? Može ovdje pogled. Evo naša lavica. Vidi. Uzi lavica. Imamo obezbeđenje neko ili? Iza. Skaču na mene. Iza. Umoran sam od života, umoran sam od kafana. Nemoj da mi kafana bude druga kuća, molim te. Proširili su kapaciteti. Jel? Uželela sam se nastupa u Beogradu i jedva čekam. Aj sad može o Dušku i deci. Videli smo Duška i tvoje ćerkice u publici. Da li to znači da je konačno došlo do pomirenja? Videli smo snimak sa tvog rođendana. Porodična atmosfera je bila. Nešto više nam kaži o tome. Ne, Duško i ja smo u dobrim odnosima zbog dece i uskoro se bliži nama jako bitan moment za svakog roditelja, a to je 18. rođendan naše Atine i 17. Nike, isti dan su rođene, tako da, izvini, molim. Tako da, zbog dece koje zaslužuju da im roditelji budu u dobrim odnosima, to je to. Ništa više od toga. Dobro, ali bilo je... Ne muvamo se. Bilo je teških reči izgovorenih. Jest. Zato kažemo, bili ste jedno pored drugo. Niko to nije očekivao zapravo. Svi navijaju da se pomirite. Jel? Da, to je glavna vest. Svi navijaju, a umeđu vremena se pojavila informacija... Nemoj Koga da... šta briga, ajde. Sledeći put kad nešto kažeš, tako prvo mi pita je li okej to pitanje. Kako navijaju, bre, nemoj da me zezati. Ko navije? Ceo Twitter. Ko? Ma daj, molim te nas. Ali kažu umeđu vremena da je Duško raskinuo sa svojom devojkom. Šta se... Baš sam žalosna. Evo, mnogo sam žalosna. Njimke se ispunjava želje za rođendan oko Instagrama. Ne, nije mi se, neće me Instagram. Bacit ćemo se na TikTok. TikTok. Da, a i to mi se ne sviđa. Što? Preziram TikTok. Da, ali tamo dominiraš, vidimo po broju lajkova i pregledima i po broju pesama koje se kače. Jeste, imali smo dobro leto, ove 3 pesme su stvarno dobro prošle, barem kad je reč o tom nekom trendingu i na TikToku, preko 130-140 hiljada snimljenih tih TikTokova za ove 3 pesme, jako lepo, ja sam jako srećna i što ću se upisati u prvu Obrenovačku školu. Svi komentarišu Severinu novi spot, koji je odoljivo podsjeća na Balkan Boy. Da li si ispratila to? Pa čula sam da ima nekih sličnosti, ali dobro, ja smatram da ako ništa drugo, kad je reč o produkciji, neće pogrešiti ako prate taj neki trag i rad, jer mislim da su spotovi, pogotovo ovo poslednje 2, nešto što je moje najjače oružje kad je reč o produkciji. Mislim da smo pokidali ovog leta sa sve 3 pesme i sa spotovima. Koncert, ja bih volela da se desi, evo ako se desi, ako budem dovoljno popularna, eto, da javit ću. Kad smo kod kopiranja, iskopirate i Kanye West u novom projektu. Ja mislim da je on, jeste on potpuno lud, ali on možda jedan od najvećih umetnika današnjice i trenutno je onako na nekoj crnoj listi, ali to se tim posebnim ljudima često dešava u životu, tako da nadam se će biti sve okej sa njim, ali ne verujem da je on bilo šta iskopirao, on je stvarno vrhunski umetnik i slični umovi think alike, so to je odgovor na to. 3 nove pesme su u trendingu već mesec dana, broje milione pregleda. Čudi me da nisi opet rekao nešto za Duška i kad ćemo da se pomiri. Interesuje me sledeće. Interesuje me da li je veliki pritisak na tebe da sa drugim delom albuma... Što se meni, razmišljam, da li mi se peva večeras? Nemam pojma, nekako mi se više sedi u publici i peva, igra, u smislu kao deo publike i tako dalje, ali sa mojim prijateljima, sa decom, zašto da ne i sa Duškom, ali napravit ću se kao da ne radim večeras, nego da uživam. I vi ste pozvani da uživate. Pinkove zvezde nešto?
Pinkove zvezde, Da li si stigla da odeš na neke pregovore, na sastanke? gledajte dnevnik, Pinkov dnevnik 22. avgusta. Ja moram da ti pitam, Seka je... 1916. Kad pre? Seka je da ti je na zanimljiv način čestitala rođendan, zanimljivom porukom, kratkom i jasnom. Jeste. Seka je kratka, jasna i konkretna. Šta si odgovorila? Pa dobro, ja ne znam da li ste vi videli kako Seka izgleda. Seka stvarno, ja malo pa joj pošaljem neki njen video i napišem, ono je stvarno izgleda ludilo. Rekla sam joj da bolje izgleda sada nego sa 20 godina, kad je počinjala karijeru. Tako da, eto, dobro, kao vino je. I baš mi je drago što očekujem da i meni neko kaže da ja izgledam dobro kao vino. Otkrila da je pozvana na rođendan? Jeste. Svi ste pozvani, evo. Dragi novinar, svi ste pozvani zato što ste stvarno i deo i ispratili ste i odrastanje moje dece i moje porodice, tako da, eto, pozvani ste svi. Mislim, baš kao gosti novinari, da se počastite i da vam bude lepo, ne samo da radite. Kada smo kod tog rođendana, da li se Duško buni kada je plaćanje u pitanju? Kaže nekada i to je puno, smanjite? Ne, sad je sve okej, ne buni se. Više se ne buni. Jel sve teče kako Ne buni, a i mislim, on je ponosni tata. Mi možemo da budemo u dobrim odnosima ili ne, ali uvek sam govorila, isticala da je on fantastičan otac i djeca ga mnogo vole i eto, mislim da to nije ni bilo pitanje za 18. i 17. rođendan, da će naravno tata platiti. Mislim, može i mama i nemam problem nikakav. Jelena, puno se polemiše o tome da će Dragana Mihajlović otići u Zvezde Granda. Jesi čula nešto o tome? Jesi čula sa njom? Čula sam se povodom rođendana. Rekla je da dolazi na dečiji rođendan, da se lepo provedemo. A što se tiče Zvezda Granda, da će ići u Zvezda Granda, pa ja smatram da Dragana ni u ludilu ne treba da sedi pored Svetlane Ražnatović. Ni u ludilu. Mislim da je ona neko ko prosto treba da postavlja uslove i da njen uslov treba da bude da ako je ona u Zvezdama Granda, da ova druga tu ne sedi. To je moje mišljenje. Prosto on je predivan čovek, neko ko je mnogo lošeg doživeo od ove druge, tako da mislim u ostalom njena stvar, ali volela bih da se na taj način to ne desi. Volela bih Dragana kod nas. Molim? Da li se Dara javila? Šta kaže? Dolazi u vaše jako sad? Ne, pa Dara od kad je postala Cecina drugarica mi se nije javila, ali imamo zajedničke prijatelje i šalje mi neke pozitivne dimne signale, tako da... Misliš da priprema teren za... Ja bih volela da, ja Dari želim stvarno sve najbolje, vidim i da ima super mladog i zgodnog dečka i tako treba i ona super izgleda i njeno trajanje govori kolika je ona zapravo i zvezda i tako dalje. Volela bi da imam nekog u žiriju kao što je, pored Espića, kao što je na primjer ona, ali ako ne dođe, mene bi stvarno bilo žao ako ne bude deo Zvezda Granda, jer onda imam motivaciju da se borim da i mi budemo dobri. Kolega, evo još jedno pitanje, molim vas. Uvijek se tu sastajalo iz LGBT zajednicu. Ove godine je kraljica Beogradskog Prajda osoba koja je tvoje ime najglasnije pljuvala i najviše vređala. Ti si bila kuma pre 10 godina. Neko tvoje mišljenje o tome sada trenutno? Pa, jedna pokvarena jabuka ne može da pokvari čitavu korpu zdravih i rumenih jabuka, tako da taj je jedan pojedinac koji ima neke svoje razloge, verovatno je zbog nezadovoljan lošom šminkom ili perikom, pa je frustriran, nema pojma. Kad je reč o LGBT, što se tiče te osobe, stvarno ne znam koji je problem i koji je razlog. Ja sam neko ko je, kad je reč i o tom delu LGBT-a, bila prva koja je i u onom spotu Slatka mala promovisala tu vrstu, ajde da kažem, slobode i različitosti, ali kad je generalno reč o LGBT-u, uvek i zauvek
neko ko se bori za njihova prava, neko čiji se glas čuje već 30 godina za njih kad niko nije smeo da se bori to su za početak ljudska prava, a onda i prava gej zajednice i mislim da sam barem malo bila zaslužna za to da danas svi oni imaju malo veća i malo bolja životna prava i mislim, bit ću ponosna ako je tako. Hvala vam, Hvala puno. Hvala vam, Srećno probacima večeras. želimo. Kako je tamo? Krcato.